mislim, možda kao i većina ljudi, da uopšte nisam bila svesna seksualnog nasilja. Drugih oblika nasilja da, ali seksualnog ne. Pa što se tiče mojih roditelja, nije nam to bila tabu tema, ali nisam se nešto posebno ni ono edukovala sa njima o tome. Kod kući i u društvu nismo nikada mnogo prešli o tome, već se spominjalo samo onako kada se desi nekome tamo i onda kao upozorenje neko nešto. U osnovnoj školi i u obdaništu nisam učila ništa o nasilju i nikad nam niko nije pričao o tome. Seksualno nasilje, nasilje uopšte, to je nešto daleko od nas, to se dešava u nekim tamo zemljama, ali to nije istina, to se dešava ovde, to se dešava možda u susednoj zgradi. Generalno ljudi, sve što nije uobičajeno i što je negde, da kažem, tabu, plaše se toga i dok, da kažem, štitimo decu od toga, mi u stvari štitimo te nasilnike. Zato što ako se ne zna za njih i ako se ne razvija neka predostrožnost, oni će imati odrešene ruke. U većini slučajeva je teško prepoznati nasilnika. Niko ne nosi etiketu šta je i ko je. Tako da, čak i ako mislimo da poznajemo dobro nekog, možda ga u suštini ne poznajemo. Prvo se pomisli, kao, ne može to da bude neko iz porodice ako neko zlostavlja dete. Ne slažem se u tome zato što ima dosta njih koje su zlostavljene od strane roditelja ili stričeva ili tih bližih rođaka. Počinitelj ne mora da bude nepoznata osoba, počinitelj može da bude vama bliska i najbliža osoba. Znači, ako ste bliski detetu, vi imate pristup tom detetu, možete da manipulišete njim, možete da kontrolišete situaciju mnogo više nego neka nasumična osoba koju dete sretne na ulici. Nama su poznati slučajevi kada devojčice bivaju zlostavljane, zato što dečaci, jel te, treba da budu jaki i neće priznati to, čak i da im se desilo, prećutaće. Mislim da će devojčice pre reći, ali drugačija je opet pozicija dečaka u društvu i šta se od njega očekuje. Verovatno je to predrasuda, ali neko ko je u stanju da siluje jedno dete, on, mislim da on baš ne bira da li je neko izazovnije odeven ili ne. Mislim da ljudi smatraju da ako ti se nešto desi, da je tvoja krivica. Društvo nameće da se mi i osjećamo tako i nameće nam svakakve rečenice. Kao, ma sama je to tražila ili što je obukla tako kratku suknju. Ljudi uvek traže krivca i uglavnom žrtva bude kriva zato što se nije odbranila ili ako je neka žena trpela godinama zlostavljanje, zašto je ona ćutala toliko o tome, zašto je trpela? Ne možemo nikad kriviti žrtvu. Govorim se na tim muškarcima, naravno. Ako devojka prođe u kratkoj suknji, ona je prošla u kratkoj suknji i to je to. To nije nikakva poruka ili poziv na nešto, to je jednostavno odevni predmet. Pa generalno u školama ja sam za to da treba da imaju barem dva put nedeljno čas o seksualnom nasilju i da znaju neke svoje granice dok smeju da idu, pogotovo muškarci prema devojkama, a nekad i obrnuto. Da se jednostavno zna razlika kad je šala, kad nasilje. Bilo bi svima korisno jer bi znali u nekim situacijama kako da se postavimo. Pa da, mislim da je mnogo potrebno raditi na preventivi toga, zato što ne treba da čekamo da se nešto desi pa da onda odreagujemo. Treba da radimo na tome da se nešto ne desi. Kada bi se pričalo u društvu mnogo više o toj temi, deca bi imala više poverenja u nas. Od malih nogu bi trebalo deca da se nekako uvode u priču. Za svaki uzrast postoji neki poseban, kako bih rekla, nivo. Kao što imamo kiko i ruka, pravilo donjeg veša i slično, mislim da je to skroz prihvatljivo za decu da se na taj neki način upoznaju sa tom temom seksualnog nasilja, da ne bi trebalo sad da se, naravno, potencira to mnogo da bi se oni zastrašivali, već samo da budu svesni. Ovo jesu strašne stvari ako se na vreme nešto ne preduzme. Dakle, u ovome nikako ne treba se ćuti i kao kad ih učite da
se, ne znam, nija, ne jede ono što je palo na pod, tako i moramo da ih naučimo neke osnovne stvari o seksualnom nasilju. Dakle, nikako ne treba to da se gura pod tepih i da se čeka da to neko dete odraste. Mislim da bi trebalo i roditelji što više da pričaju o tome, jer na kraju krajeva dete treba da zna da ona ima svoje prava. Najvažnije je da društvo stvori mehanizam da deca znaju kome da prijave i da deca znaju da prepoznaju neki vid nasilja. Žrtvi treba mreža podrške, jer zaista je potrebna velika hrabrost da se kaže naglas šta je proživljeno. Sama osoba koja je možda trpjela prijetnje i zlostavljanje toliko dugo i toliko iscrpljena ne može sama izaći sve do toga. Jedan od saveta je da ne ćuti, da se obrati nekom kome veruje i kome je siguran da može to da ispriča. Treba svakako pričati o tome. Ja se nadam da ćemo mi ovdje iz vršnjačkog tima da odemo u par srednjih i osnovnih škola da održimo predavanje šta je konkretno nasilje i da znaju kako da se postave prema tome. Ako ne štitimo decu i slabije, koga ćemo onda da štitimo? Uverena sam zaista da nasilje može da se smanji, ali da mora svako od nas, bukvalno ovoga trenutka, da uradi nešto povodom toga. Ako ja reagujem i ti reaguješ i on reaguje, na kraju se stvar menja 100%.